istraživanje koje je radio Đorđe Vukadinović i u tom istraživanju meni je najinteresantnije bilo što objašnjava čitavu ovu situaciju u kojoj se mi danas nalazimo. S jedne strane, zašto nema radikalnih protesta na ulici, socijalnih nemira, zašto se ne radikalizuje ovo ludilo čoveka koji je šizofren i njegovog kriminalnog klana, pa evo i odgovora na ovo što je Dragan rekao. Na pitanje, za mene je to bilo najvažnije pitanje, na pitanje kako živite u odnosu na protekle četiri, kao pre četiri godine, gospodo, 19,2% je reklo da živi bolje. Pazite, bolje. Kumulirana inflacija za četiri godine, ono što sam ja radio je 104,8%. Kumulirana inflacija. Ono što oni prikazuju, to je 42%. Znači, i kad bi njihovo uzeli, to je 42% su povećane cene. Ali nisu to, nego su 104,8%. U situaciji kada za četiri godine 108% se povećaju, 104,8% se povećaju cene, znači duplo skoče cene za četiri godine, 19,2% kaže da građana živi, Srbije. Građana Srbije kaže da živi bolje. I to je tačno. A sad ide frapantan podatak. 42,7% građana Srbije, kada je inflacija 104,8%, kaže da živi isto. Šta to govori? Samo 35,4% građana Srbije kaže da živi lošije i nezadovoljni. Šta to potvrđuje? Ovo što sada izgovaramo, svi će, jeres, pa to nije tačno. Pa ti gledaš svoju perspektivu. I tih 35,6% je otvoreno reklo, mi živimo gore. Međutim, i ova kola koja se vozaju i sve ovo ostalo, kad pogledamo, 64,4% građana Srbije nisu zainteresovani ni za kakve promene. Ni kriza nije pogodila. Ako je 100,4% inflacija, pa nema šanse da ne bude 70% ljudi koji će reći, ubi me bre. Da. Šta kažeš za ove podatke? Pa, sad se sve uklopilo. Sam sam ih pročitao, zato sam se ovako smejao, gotovo sam upamtio te brojke i neverovatno je, ali je li istina? Izgleda da je istina. Ljudi su manje ili više zadovoljni onim kako je. Jeste.